Pa mnogo. Tako. Ste lud, a to 3 dana, to više od 1000 eura ja ne mogu platiti. Super, Sinko, puštaš akademike da te čekaju. A vidi šta su zakuvali. Prvu sam čašu slomio u petoj, dana zdravi. Avion je kao ljudsko biće. Ili recimo karburator. Karburator. Razumete? Ne. Ili recimo... Izvinite, ne mogu... Naravno, hvala. Gledajte tu liniju. Savršeno kao žena. Pogledajte. Mi sa njim? Može. Prvu sam čašu slomio u petoj. Druže, imaš 10% buzukari, 15% egipsa. Još kad bi ti dao taj tvoj moćni glas, to bi bio hit. Znaš šta ti pričam, 100%. To je narodnjak. Bubane! Veniš. Pa neki to zovu i world music, neki etno, neki antiglobalistička muzika. Bazično jeste. To je narodnjak, ali to nam plaća i Kohibu, i Armane, i Versace, i... Ste hitmakeri! I Kenzo! Jao! Ali će da čučnu u studio. To sam ja za tebe, Baki. Pazi, vazdušni John, bez GPRS. Oho, Rajo, vidi Armani za tebe. Jutro s autobusom stigo. Pazi, ništa od timačine, slutke sam skino, keve mi ne Sjajna, brale, zadnji put si me valio sa rupom od uglje 9. Daj, bre. Izvinite, ali mislim da ispod svakog nivoa da sviramo ovo. A evo i za našu zvezdu dok je jedna toplomirka da ima za evrove i dokumente. Sinko, opet ta priča o umetničkom integritetu. Dokle, bre? Ovi autori upropasti ste tržište. Pa šta? 43. Saki, jel ima 48? Pa ne radim ja u Gucci, nego u Gucci-u, bre. Voleo bih. Voleo bi ja, ali nema moj broj. Pa što ovako sam želeo za 18. rođendan. Izvinite, jer mogu da se uključim u drugoj sobi? Idi ti vežbaj. Momci, imamo i mi posla. Ne sviđa mi se ovaj početak. Ovo, trileri, ova